U petak 9. oktobra u Velikoj sali Doma kulture, a uz poštovanje svih mera zaštite, odigrana je predstava Plava boja snega u izvođenju učenika osnovne škole Dimitrije Todorović Kaplar. Po tekstu Grigora Viteza predstavu je adaptirala i režirala učiteljica Danijela Tomić. Za muzički deo pobrinula se Nataša Petrović, nastavnica muzičke kulture. Predstava je pripremljena pre 4 godine, namenski za festival Smotru scenskog stvaralaštva u Leskovcu. Na tom festivalu predstava je dobila 3. nagradu, a Milja Stojanović dobila nagradu za glavnu žensku ulogu. I to je nešto na što smo mi jako ponosni. Evo 4 godine kasnije pripremili povodom dana škole, međutim malo nas je situacija sa COVID-om omela u izvođenju, te evo konačno danas i to u, ajde da kažem, imamo više povoda, u toku je Dečija nedelja i eto red je da se nešto, neka aktivnost na nivou škole uradi. Jedna od aktivnosti koje je naša škola imala jeste i ova predstava koja će ići u humanitarne svrhe. Ovo je još jedna u nizu od humanitarnih akcija u našem gradu. Mi smo eto hteli na ovaj način da pomognemo našem malom sugrađaninu Lazaru Stojkoviću. I eto, hvala svima koji su se odazvali, koji su svojim prisustvom eto pomogli u lečenju. Hvala mojim saradnicima, hvala publici i eto školi, prvenstveno ovoj deci. U holu Doma kulture imali smo još i prodaju kolačića na kojima je ispisano ime Lazara Stojkovića. Tako da eto i na taj način smo doprineli sakupljanju novca. Utisci o predstavi koju su ovi mali ljudi velikog srca odigrali u Lazarevu čast potvrđuju još jednom da humanosti ima i da i mali mogu biti veliki. Moji utisci o ovoj predstavi su jako lepi i jako sam zadovoljna kako je sve prošlo. S obzirom da nismo imali puno vremena da spremimo ovu predstavu, bilo je fantastično. Ja sam igrala ulogu princeze Hrizanteme, što je jedna od glavnih uloga i bilo je jedno jako lepo iskustvo i baš mi je drago što sam imala priliku da učestvujem u ovoj predstavi. Ja sam pastir koji kasnije postaje princ. Skupili smo novac od karata. Uvek je i u zlu ima dobra i u dobro ima zla. Meni je zadovoljstvo što sam mu na neki način, ako sam mu pomogao nekako. Ako smo mu pomogli svi mi. Predstava je izvedena pred knjaževačkom publikom u okviru Dečije nedelje, a sav prihod od prodatih karata namenjen je lečenju malog Lazara Stojkovića.